Zaustavi se na trenutak. Želim da se pomolim za tebe. To što gledaš ovaj video nije slučajnost. Bog želi da danas čuješ ove reči. Gospode, znamo da ovaj trenutak nije slučajnost, već tvoja milost, koja nas je zaustavila da bismo potražili tvoj mir pred tvojim licem. Gospode, produži moje dane, ali mi ne dozvoli da izgubim razum. Neka u mojoj porodici uvek bude topline i neka nikada ne nedostaju hrana i voda. Gospode, zaštiti nas od boa, ljubomore, kleveta, bolesti i rata. Gospode, blagoslovi moju decu, unuke i bližnje. Ne odvajaj me od moje dece i ne dozvoli da ih vidim u nevoli. Molim se i za sve ljude. Učini ih boljima, snažnijima i podari im hrabrost u teškim trenucima. Svako ko napiše amin i podeli ovu molitvu, vidjet će pozitivne promene u svom životu.